dešavanja sa žurke koje je organizovao veliki šef povodom završetka četvrte sezone reality programa Zadruga se prepričavaju već danima. Mnogi klipovi koji su nastali te večeri postali su viralni na društvenim mrežama. Visijan Golubović i Kristina Spalević pojavili su se zajedno na žurke i s njima pokazali da uživaju u ljubavi. U jednom momentu ih je ponela atmosfera te su uskočili u baze. Njima se ubrzo pridružio Mitar Popović, ali i Nikola Urozović koji je pokazao svoje izvajeno telo na kom mogu da mu pozavide mnogi muškarci. Ali pravi bum je nastao kada su u bazen ušli Maja Marinković i njen otac Taki. Neposredno pred skok u bazen, Kristijan je igrao sa Kristinom, a onda su im se pridružile Maja Marinković i Dragana Spasojević. Kristijan je zaboravio na kameru i uhvatio Maju za zadnicu i podigao je. Vrtao je par sekundi u vazduhu, držeći je za zadnicu. Njegova devojka mu to nije zamerila, već je nakon toga nastavila da igra sa Majom. Nema sumnje da su se zadrugari super proveli na žurke.